I onda sutra dan ja sam Andreji poslala kartu, došao je, pošla s njom u studio, ona je htjela mi samo da se upoznamo. Međutim... Ko ti, ona i Andrija? Da. I došla je Tijana, njena sestra, i bukvalno je bilo upoznavanje, mi smo smatrali ono kao možda pola sata, sad ćemo da zablejimo, međutim ne, ostali smo 6 sati u studiju, ona je odmah ušla, inače se vrata ovako i rekla kao ja nemam tekst, ja nemam ništa, došla sam da se upoznamo. I mi kao, ok, dobro, to smo očekivali, ajde. I tu smo krenuli da pričamo o životu, o stvarima, o karijeri, šta nam je bitno u životu, koji su nam ciljevi. Milion jedna stvari, jako smo se zbližili, skapirali smo se jako dobro i samo smo sjeli i ona rekla kao ja ću sad da sjednem na ovaj beat i da pišem i napisala pjesmu. Tada, za tih 6 sati? Da, sve je bukvalno bilo ovako i ja sam onda dobila inspiraciju da uzmem da pjevam, još sam tad bila malo popila. Tačno me malo taknulo, bila sam cool i ušla u studio i iz jednog take-a sam sve snimila, ona je isto odradila jedan take i to je ostalo tako. Wow. Demo je toliko dobro zvučao, to je toliko dobro bilo i otpjevano i odrepovano i sve, toliko smo bili oduševljeni da je ostalo tako i onda kao ajde vidjet ćemo kad ćemo da radimo dalje, bla bla bla. Međutim kao ja sam, onda je nastala već korona, kad je sve stalo i onda sam mjesecima preslušavala i kapirala da mi fali mi nešto, ne u aranžmanu, ne u produkciji jer je beat baš ono chill pop, baš je za neku vožnicu, ljeto je vožnja, uživam, vjetar u kosi i miris mora i to, bukvalno je takav beat, ali i dalje mi je nešto falilo. I ja kažem, ok, kao, čujem se sa Tijanom i kažem Tićo, kao, ajde probaj ti još jednu strofu poslije mene da ubaciš, samo da vidim kako se uklapa, ne znam da li ćemo uzeti ili nećemo, ali ajde kao, da probamo, da. Šta te pukne inspiracija u tom trenutku, kakav tekst i to, šta god, samo baci nešto. I ona je to odradila i to je, naši glasovi su se tako dobro složili i tačno je to falilo, taj prelaz mog refrena, moje strofe koja je sva senzualna, koja je sva emotivna i onda dođe Sajsi koji razbije sve to sa njenim tim stavom, sa tim bukvalno bičevanjem prema tom muškarcu i onda se opet vrati na moj dio, refren i onda ulazi Tijana koja opet tako ima to senzualno, ali kroz puni glas, kroz opet neku njenu emociju, kroz njen neki stav. To je tako dobro ispalo i baš sam bilo to je što nam je falilo i trebalo i tako je nastalo sve to, tako se sve to razvilo i evo poslije 2,5 godine, skoro 3, napokon ugledano svjetlo dana, da. Fenomenalno. Ispričaj se.